Así, gra. Pigliamo che panne. D'accordo, dai, non so. Non è lì, pisa snima. Snima. Sono prazna baterija. Ali opet malo ima nešto. A? Ima, ima. Ima Ima nešto. je koliko Onda da sam ja ima. u Francusku, ono je malo, tako mi isto bilo. Ne sad si grad osvetila ili ne? Ne, ništa nisam osvetila, samo sam okrenula da vidim ekran. O Bože, Bože, idi me gore si molim. Aha. Ivane! Ivane! Kiri, bebo! Ivane! Kazi nesta baki deki. Ćao, bako deko! Ćao! Ćao, bako deko! Ćao! Baci kostku, baci kostku. Gde ćeš? Gde ćeš me pomirati? Gde ćeš kostku da baciš? Ma, gde vas sila što vi kažu? Baci kostku, srećo. Ajde si. Čini mi još, ali evo gotovo, nema kostku. Babi. Zaboravio za kostku. Čekaj, zbog, ajde ti babu, ajde ti babu, ali babu, ali babu. Čekaj, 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 čekaj. Nemoj ga učiš da ti tepa. Ajde. Ajde si. Ivane! Ivane! I, Crsko, i, mama, mama te zove, sine. Ivane! Ko? Ma nema sila nije. Ivanče, gli. Ivane! Mama te zove, sine, gli. Skini mu portiklicu. Ma portiklicu mu skini i ovoj da mu pomeri šareno, da... Drži ga stole da mi ne udari bez glavče. Ajde. Čekaj me. Od napred vuče. Zadari me kako drži. Polako. Ništa strašno. Ivane, gdje je mama? Sine. Ivane! Ruke slavice. Sad ću ga jasno. Če ćemo, če... Digni ga, digni ga, digni. Ivane! Ivane! Kad se sme? Ivane! Sada nema svetlo, idemo da gledam svetlo. Kam ga dede? Drži ga s tvoju čitavu ruku. Put. Na kosom. Levo ruku ne smem. Prosi mi rekavorio već. Prs. Na jabučicu. Ivane! Ti bi sad nešto dole
uhvatio. Onda ne vidi ni novine, nešto šareno. Nosi mu to, baci tamo dobro, odnesi mu daleko. Ivane! Deko, kaži kuku na kameru. Kuku, kukuriku! Kukuriku! Kukuriku petle, ne mrsi mi metle! Moja majka besna će polomi rebra. Pojede mi taj trofej. Pa moram. Asire, deda li drži trofej? Da ovo luku drži deda. Ciki, ciki, ciki. Ciki, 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 ciki. Deda zna, čoj. Idemo, idemo, samo za čas. I koji se klacka? Evo je živo, kad doće na vamo, vidimo kad doće na te. Komercijalni banci imate ovoje, provereno pouzdan partner. Komercijalna banka, sa nama je lakše. Da snimaš nekako od koje da ne vidi. Pa da je gde si, dede? Venga, babe. Čuje se do borača, ore bata, ore mi ja, umjesto da zaigra. Dede. Sad valjda radi, jeste. Jeste. Snimao sam te, čovjek. Venga, babe. Ćao, čao. Žaloma resta nekina. A sad radi me čovjek, ću ti ono ne sam snimao. Samo sam snimao. Dobro kad priznaš da ne znam sve. Evo ga Danica sine. Eto je Danica. Da, da, teto, eto me mene. Ne bava si da gurneš neko, dobro je kada je pusti. Ovo je crveno. Eto me mene. Ćao, bato. Kaži čao, bato. Ćao, Ivane. Da, da. Evo i kod tvoja uvina, da ne dava da mi smije, kaže ne moj. Nemaj, dosta je. Nije dosta. Dosta je. Evo sad ćemo... Živo, živo. Sine, ovo je svakome ku malo pre mi spravljaš jer pogreši. Nemo već. Žive li, Ivane? Da, da. Ne boj da ne snima opet ko malo pre, će tu sve od tebe. Ne, okreće, vide 2.09, okreće sad. 11, sad okreće. Ćao, ćao. Okreće. Ajde sad žive li za Ivana? I živjeli za Danicu. I za Danicu. Da, da. Da, bome, živjeli. Ćao, babice, eto me teto. Živjeli. Eto me teto. Pa neće valjda da treba da punim bateriju. Ne, ne, Snežama, sve prati njegov pokret. Šta god da stavim usta, na odmah gledaj. I da ti osme. Evo me. E, šta mi je vidio? Kad sam rakiju bio. Rakiju neće. Da neće. Rakiju mi ne ide, vada mi više da... Smrzi. A pre neću idem rakiju ako ćeš. Preko ti ima i pivo ima. Evo ti ga uja, Ivane. Odbio si. Ćao, Ivane. Pijenje pušenje. Pa koja radi mama pile? Pa gade, Mari. Deći, bebo. Ajde, poljubat za batu. Ajde, puh! Ćao! Ćao, čao! Ćao, čao! Ćao, čao! Ne, mama, ne te kujete! Čiki, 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 čiki! Čiki, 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 čiki! Čiki, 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 čiki! Čiki, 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 čiki! Čekaj, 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 čekaj. Gdje si vrti? Čekaj, čekaj, da vatim da kuvatim ja. Da kuvatim bebe. Da kuvatim bebe. Vatim bebe. Čekaj. Čekaj da te vatim. Dobro, da okreni tu i snimi ovaj zid. I ako se smrači, pa će dodete.
Zdravlje što kaže od Boga. Nek bi je srećan put. Ja sam mislio da ja od njega. Na, deci lepi, deci sreća. A lako zavim. Deci mila. Ne može na to. Deci mila. Mi slavno smo teško došli. Zane se odmah na prvu kominu, tako da drugu. Lepoto moja, moja lepa sreća. Deci. Na koje li ti dira pile? Uvijek, što se zu umislila? Aj plaši batu malo, ajde da plašiš batu. Ajde, bau, bau, bato, bau, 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 bato. Bau, bau! Bara da se plaći. Koji mi ti dira to bilo? Me snima ona, ću go snime ja njuma. Što... Ne sluša. Ajde, ajde. Ne sluša. Tišina. Tišina. Da donesemo to biti. Mogli smo jedan od kupimo će bab mesi specijalno na skaru. Malje, za mojeg unuka, koji prvi rođendan mora... Kreći to je ozak. Ono što bude da smo kad bivamo ovo. Da, u Grčak. Pa sad će ga čvarati. Pa nego? Da, malo ne rade. Ne mogu odlaziti krizi. Samo kaži ti koga ćeš. Ko Boga te molim, mislim. Ne, ne, dobrovoljno. Rule! To će pio, nemoj drugo da će pio drugo. Rikam terke. Koje hoćeš, šta da hoćeš? To je dobro, ništa drugo. Rekom terke kreće, rekom terke kreće, ajmo dobrovoljno, rekao će se. Kisela voda sam u kafanu tebe. E, dobro. Nisam li uzela. Dobro. Ima tamo ono ima. Tikilo ovaj. Kompote. Grčko pić. Ovo što sam... Nemo mnogo. Sa filendara. E, gdje je palova? Na nju će sipiš? Ne. Na nju ne? Nema. Nije da piće za necu. Za seko necu. Guzi, guzi, a? Bave. Ajde neke sa sreću rođena. Ajde, neko želi. Ajde, ajde, snimaj. Nema. Srećan rođendan za mnogo godine. Ajde, para babo, živjeli. Ajde, bako. Živjeli bako. Bog daj zdravje sreću. Živi i zdravi. U ime Boga. U ime Boga. Živi i zdravi. Ovo ma stika sa stika. Dave. Uzao. Mnogo dobro. E, to je dobro za stomak. Da, je dobro, dobro, original. Ovo mi je lič na masiku. Ima lič na kuću. A ti ne platiš. Pa ko će platiti mi to? Pa ko će za ruši. Nego nas dvojica. Pa vatru. Takar, takar. Svako, vatru nas. Bog da ga svemu blagoslovi. I u vas mi išli u Helendar i tu i u Zlava i deci i onda smo to kupili tamo. I nasporedni. Da je piće, piće. Ako postoji nešto, mi smo sad... Pa njegovim krov. Ave, taj, staje tu je. Svi vikav da ima, mi niko ne zna da ima nema. A verujemo. Verujemo, to je staje. A vera je vera. Da je ružo, da je ružo snima za Francusko, ajde! France, ajde! Ajde, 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 ajde. E to je na koga ovo je čerka, na ovo je gramput, jedan guti gotovo. Ne, ne, ne. Sve znala da je ovo mastika. Pa što? Pa vrsta, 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 pa vrsta. Do Joshu mi u dva sata je zadošli. Samo to. Drugo li ja dignem iz kreveta.
kod njega legendarne. Spano je to, do 9.15. Utrnemo, ne idemo u posao. Šile, sve zatvorimo. Zlata je Borovića. Išao i on je nadkad na vratan za ono. Ove, to je gledao. Ti si primjerili na celo ovo kodaš. Zoranimo samo što radi, nije ti luči. To je kod šta se sipe u kodaš. E, to je i naši otove počeva. To ne java se. Veđa je lepa vina. Ne, baš znam vina moja. Kak dušan zapamtio. Vina, vina pravilno izgleda. Ne, boli glava, ali svrne uši. Kako majstori to da? Tehnika i smuci, koje grože, sve. Ti ja sad što neki balon imam tu i po 10-12 godina, ono ko vidim. Koji kruži da ide ovo, vrat, ne znam ko imalo. To je to, volim da je prive i povraća. Vi se kao... Sto dete, malo. Rekao mu da mu ne damo da pije kako hoće. Ovo kuta ima pokus. To je za babu. Mi je za babu uz vermut gusti sok, tako je reći. Lave seko. Lave baba bira. Nemoj ti se sada. Da odbiješ. E pa snim, ajde živi li srećan rođen. Za babu, za ben. Ajde. Živi li bili, opet to ili. I do godine da slavimo drugi. Ne, ne raste. Tuče godine radim još jednom. Evo, dobro, to je dojde, oni ti radim noć. Boži zavis. Sve, možeš bebat. Od početek, dve mešane salate, to što ima da stavi. I onda postoje konkretno nešto, ako hoćete, možemo na ovalo tako da izmešamo po nešto. Ili svakom posebno, ili kako vi želite, po vašem izboru. Ti kako imaš najbolje nešto da radiš? Baciš, kaži. Ja se slavim, gde većina ti usramuje. Možemo od... Ti glavni, a mi... Od svaki gang po nešto, pa da nas secka, pa tako da svako po nešto uzme. A može svako posebno, recimo ima neko želju, samo će batak, pa tako. Vešalicu, vešalicu. Sada bismo mi trebali da odemo petak. Dede, kaži nunu. Dedo, ajde zbori, dedo, ajde deko. Srećan rođendan prvi. I da ga poljubite u mesto mene, deda Mimi. Deda Mimi kaže da ga ljubim ovakoj. Hvala vam. Ko ja dušu. Ko dušana što ga ljubim, svako jutro tako. Isto ja tako želim Ivanu da ga poljubim. I da mu je srećan prvi rođendan. I još mnogo, mnogo godina da ga slavimo. Da smo živi i zdravi svi. I da ga na Hilandar. I na Hilandar da ga volimo. Da, obavezno. Da, da. I teta. Baba teta. Baba teta. Kad imamo ko se rezervite. Da nam je živi i zdrav. A iduće godine dobije sestricu. Ovo je još bolje dati. Još bolja zdravica. A vi nek si radi mladi ljudi. Ovo smo to lopkiće da iznakupujemo sve. Pomalo ponekad. Ma ti imam i za toliko. Aj živi. I mama i tata da su nam živi. I dede i baba. Veme bez dede. Mi si nas blagosiljamo, nego njih tamo da posetimo. Da se pospešimo. Sad mi tamo, ajde. Ajde, Ivane, ti... Baba, sekuriti, čuva kuće. Tako si, deki, deki. Ivač, Ivač. Malo imče. Obezbeđenje. Ajde, Ivano. I majko, tato, da pozdraviš mnogo. A ti, Ivane, budi naj. Sretan rođendan sinu vašem, da ste vi živi i zdravi, pa sad kako odlučite da će da imate i tako. Ajde, živeli!
Ćoško mi se Šta tako je, šta, no se je... Šta tu radite, ovo je nešto? Šta tu radite, ovo je nešto? Šta tu radite, ovo je nešto? Ajde, nije valjda sve. Usnimi mi štapta, baš ličim na glumica. Ajde, da mi kvariš, da mi kvariš što bi se. Ne, ne jemo. Vino. Koje vino je dakle? Ne, flašu vino. Čisto belo. Čisto. Ne, belo. Teo sam nešto drugo... Loki, nas dvojica crno pijemo, ti kaži dobro. I rule, crno i ona crno. A što se kaže za ovo? Crno, crno. Djoko i Benoverđa. Pićence, a pićence. Da je to stelo. Crno za mesi, jedno litar i ništa. Maži. Jednu domaću, jel tako? I domaću za njega dve, koliko hoće. Da, da, da. Si pije domaću. Ne, još. Nema da kvariš, što se te proburazi. Ajde, potpuno. Jako se odzivaj. Ti mi da se pošle na duš? O, ovdje je teta. Zvala moča, zvala moča. Eto, uhter, ko sledi. Pa napravo. Ovo je za pijanje, što se pijemo. Da. A na hotel imate da je. Na hotel da smo. Super zlato. To je najkvalitetnije. Baš tako. Jedno, ako treba još nešto, recite. Nema se sa utre, nema se sa utre. To je to. Kada si mi živi zrebi, pa prije. Ako, hvala. Da se zvorimo, pa ćemo. Želi, pevo vidu. Ne vidiš. Ja to ovak pođe, što se mučim, pa sam zvorim. Pa dobro. Vidite koga zove. Pa ti u kafanu si... Dobro. Ako sam u kafanu, ruke su moje. Ripce za ruki riba. Pojačaj! Daj, pojačaj! Prvo me je Lid Cakić, ali budali ja sam udeo. Cijelo nešto, ne može na kratko... Ne, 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 ja sam rekao je, dobro. Dobro, ne, ne umem. Ne znam, ne umem. Ako ima čaš, ako ne, ne moraš. Ima svašta. Ja sam se navestila da... Ne, ozbiljno. Evo, gospodarka, Ivane. To ti Boba Ruža sine omesila tortu. I svećice kupila, napravila. Napravila mu se. Svećice kupila. Svećice kupila, to što je najbitnije. Boba Ruža i deda Mimi. Daj kuticu. Tako, onko kaže, tako rada. Tako mi je rekao me. Ako ga pomeriš, tu da staje. Dobro, ako. Ako ti smeta. Dobro. Zamoži vraći. Evo Igo i Ivano. To je izmjeno. A ono zapadno. Pa, zlovato me, pa i to. Sad je happy day. Aaaa, svakako. Ođa ovo skrabota. Da, svakako, svakako. Zapali su ti se dobro. I je svirao. Daj, kaže, da kod sveđice gora. Eto, Ivane. Tvoj prvi rođendan. Da, rođendan, sine. Sreća ti bio i dugo mi živio. Čekaj, Rula, a sad više ovaj u sredinu nema? Pa nema, to je... Završilo, dobro to je. Usnimala, no jeste rastopor, otvorilo moj. A, pa otvorim. Rula, izgleda, treba ti pomoć. Mene što ne pale se baš brzo, već. Dobro, supali. Ali sine, glasaj koliko je naš. Dobro. E, bazo će ih zapali s tebe strane.
Vidili se lepo. Mhm. Moći izgledati. Ne, bre, na ovo sam sam. Neće. Gori guvo. Sve su paljene. Eto, spane. Sve su paljene. Pa ja ti da ne reče da te ne zva. Happy day-u. Ništa, baš radi. Ne bi znali da... Da, prvi put i ja vidim prvi put. Ma nemoj. Pa da, u prodavnicu kad sam otišla da kupim, ona mi je preporučila. Jo. Rekao da je to će... Stvarno lepo je. Pa što ti rekao, ti kaš mnogo lepa. Ma kupi mi da ponesem od tamo. Vlada mu je MSS. Tako pa ti nosi pošto si kupila, će zapalimo to. Ne bi kao kupi, dobro. A pa ne, ovo je boj, ja sam te ali najvatrova zasebno i ovo. Ajde, su sreća, ajde, živjeli sreća. Ajde, živjeli sreća. I mama i tata da su mu živi i zdravi, da ga čukaju. Ajde, baba. Ajde, ajde, živjeli. Pa i mi, pa jamo da mogu i da... Aj, pa ne moješ i to i ovo. Da. Da je stvarno, pa u istinu. Ne vremno, vremno. Milina da gledaš? Stvarno, i dugo traje. Samo drve treba još. Ne, pa da muži. Pa neće to mu dođe još, vatno me dođe. Ali simboli su prvo to je pa ovo. A se seti majko. Za pare sve se seti. Pa treba da imaš mozak, nije to je pare. Kako je to? To je neki koji... Koji si to radio? Umjet nije za to. Viš ti ono samo se otvori sve i ovo... Ja se seti i malo sam ove šljokice rekao čekaj da malo da nabacamo da si je... Pesim, pesim. Dabe, se vrdi pesim. Ma pametna si ti rule, kopčelica. Čelica Maja. Kopčelica. Ja sam rekao samo pčelica, ti si to dala Maja. Maja, pa Maja, najpoznatija pčelica Maja. Pixlica, hoćemo reći. Polak za Pixlu, ne se žudiš. U šaku, u šaku kad kušiš, ej. Aj, aj, ona se prošla. Dobro se sjedio. Da, vidio to, vidio to. Ja, da. Da, tetra panja. A jesu snimila dok je bio ova tamo? Jesu, je odlično. Da probamo, možda može još da gore otkud. Ej, nema iskucava. Ovdje na posljedinu, nema li ja se ovdje upavljati? Neće je ruda. Pa neće probama, ne znam. Nema ovde kao vam u fetilje, vega. Žička ne, ne jedne fetilje. Ama, ne, ma, bo, ma, to je samo se otvorio. Znači, ta u trenutku je otvorio. To je tere ga silina. I ono kaže, peva dok se svećice ove ne ugasa. E, ovo se istopi i ovo. Pa? Pa dobro, nismo trebali da dozvolimo to. Dobro, dobro. Gasi, gasi. Nije strašno. Dobro, dobro. Nek završi. Znači, tu mu je mana. Pa da. Pa do kraja plastika. Pa jednokratno, tačno. Vladi list, vladi list. Samo za jedan put, znači. Čupaj list. Nije šta, nisi peo. Kako vi kaš? Ne, neće, neće, neće. Haro list. Dok se sjeći ne ugasi, ono je opet peva. Evo, ovo kao viš. Nosi peva i ono je. I dalje peva. Peva do kraja. Peva, peva. U bateriju. Ne može dva put, znači kad je upaljeno, nema više da senji i tomu je to. Tako mi je koji stroši svoju bateriju. Čekaj, ovo da ti sama. Čujte me. Ne, ajde, du, ajde. Skašikuće. Ajde, najbolje tako. Izvali ko? Ma još i grđa dete. Da vidi šta je unutra.
Malo tako je. Muzika, što je? Gdje je srce? Pa nisam ja te odbar. Pa nisam. Nije su ga čekao, će ja otvori se. Ne, ne možete. Treća si. Eto. Ovo sam on njegov deo. A to je deo tu i ostao? Pa to je što se bocka. Pa možda da te deo tu. Ne. Ne bi... Ne bi mi joj čitao ljubo. Koja je flokova? Možda bi čitao. Eto, eto. Ja da se pera. Hvala nije. Da to je stane. To je moj brat iskrpio, ne ti ga brat. Hvala, to je list. Ti je da kraju. Ma ti je da kraju ovo list. Neće. Slučajno. Kude ga deda čačka? Kada mi nade ga ugazi? Na kosa, da ne sve se kaže. O, dede. Keske ti hoćeš? A te vidi. Keske se ima dam. Se ja, tu, ja, ja, ja. Šta je gledo jo? A kako te interesuje? Koje mi interesuje, tražim figurke, nađem jeve, ovdje još jednu treba da nađem. Ali si da? Znam, da ne pogledam, ne malo pred sam našla u sekundu, a ovu već iskrenu pažnju skreće mi. Evo da će si gotovo vreme. Evo ga da da mi ide se sprema da ide s negde zove, jao. Jedan. Opa. Ej, a kafu? Kafu će se na pojedenje i sok kafu će pijeti. Da pokvariš tortu i sok. Na vežu. Kako hoćete, ima kafu. Ne, kakva kafu, ajde, gotovo. Pa da nas sad. Ko je taj? Na Dejana Šumskog brat. Ma ne, ovo je rođen? Rođen. Ko je radio? Kako stoje ono nazad džubretarski kamion, on radi u džubrari. I klizne se i padne onaj presak kako radilo u vatinu nogu i istrikujemo. Ne, leta, bilo tamo što... I sam i tega odvezao u onoj radno delo. Kažu sve u krv. I Dejan oko pet zvao satka za krvan, da je on ovaj isključio telefon, ja da nisme da pomisli na krv, kao mi pa da ga dala. On ko je krv pali me. Ede, Iko, još tvoja svećica sine peva. I je teta Miško je napredniđu. Dede! Živjeli, Ivane! Živjeli! Sreća mi bio i sto... A gdje je Miško i Bube? I za njih živjeli. Pa dobro, i Miško i Viki. Yes. I vi pored njih živjeli za sve. A pravo za Ivana. Pravo za Ivana. A kako vi kaže neki kad se rodi? A čaj kaže ono? Ajde, to je bebe što se ne radi više. Što se ne radi to je bebe više? Je, srce naše je. Koj, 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 koj. Ivance, Iva i deka. Ivance i deka. Acine, Ivance i deka. Da, da, kazi nešto sine. Kazi slećo, kazi dušo, baba na, dobri lepota, kazi, baba stanio, baba stanio, tu dođem ja, tu dođem, tu dođem s Danicu da se igramo. Ajde, taši, taši, ta, na, na. Da odi, da odi, spušti ga dole, da odi, hoće, hoće da odi. Ta si, ta si, ta na na, i cvilina malama. Ajde da to drži, da odi. Pušti ga, pušti ga, pušti ga da vas. A neće. Pa se zasedni ga dole, pušti ga da sedne. Neka ga. Ajde zajedno, dede. Gdje je Ivance? Ivane? Aj, nađi dedu, sine, gdje je deka? Kako bi kad deka?
tega deka. Ade deko. Ade deko. Deko deko.